Bismillahirrahmanirrahim. Hvala i slava pripadaju samo uzvišenom stvoritelju. Neka slava ti selam Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima i svim vjernicima i dobrim ljudima do sudnjeg dana. Draga braći i cijenjene sestre, Allah dželešanuhu vo 94. sura vo Kur'an, vo sura El-Inširah, vo prevod značenja veli, zar grudi tvoje nismo prostranim učinili i breme tvoje s tebe skinuli, koje je pleća tvoja tištilo i spomen na tebe visoko uzdigli, da zaista s mukom je i last, zaista s mukom je i last. A kad završiš, molitvi se predaj i samo se gospodaru svome obraćaj. Ova je sura, sura El-Inširah, ili širokogrudnost, kako se prevodi, objavljena je vorana faza mekanskog perioda. I tijel što se bavi su tefsir, mufesiri, su tumačenje Kur'ana, veli da je povremenski redoslijed 12. sura što je objavljena Muhammedu a.s. Ova sura je objavljena koga Muhammedu a.s. mu bilo jako teško, zapanav vo teško psihičko stanje i na određeni način go teši Muhammeda a.s. Ova sura je na neki način uteha Muhammedu a.s. U kakvo stanje se našao Muhammed a.s.? Se našao u takvo stanje u koje mu bilo jako teško. Zato što nakon 40 godine svog života, koga uživav golem ugled, koga svi go poštuale, čak go nazuale i El-Emin prije nego što primiv prva objava, El-Emin znači povjerljivi, pouzdani, kad počev da poziva vo vera i vo sve tija vera što zagovara, situacija bila potpuno drugačija. Počele da go uteruje dvo laž, počele da go nazivaje luđakom, mađioničarem i na razne druge načini go omalovažavale Muhammeda alejhiselama. Imu bilo jako teško i zbog tija Allah dželešanuhu mu objavio nekoliko sure vo koje go hrabri, vo koje go motivira, vo koje mu kažuje da Allah dželešanuhu uvek će biti na njegova strana i će mu pomogne da uspešno obavi svoja misija. Naravno, ova sura mi je, nema da ga tumačime školski, ajet po ajet ili reč po reč, sakam je samo da izdvojime tri vrlo važne, životno važne poruke od ova sura. Možemo slobodno da kažeme da ova sura na neki način ne uči filozofiji života i posebno treba da ga se setime kad nije teško. Jer Muhammedu alejhiselamu ova sura mu je objavena kad mu bilo teško i so namera, so cilj da mu bide uteha i da motivira Muhammeda alejhiselama da nastavi so svoja misija. Po prve četiri ajeta Allah dželešanuhu veli: zar grudi tvoje nismo prostranim učinili i breme tvoje s tebe skinuli, koje je pleća tvoja tištilo i spomena tebe visoko uzdigli. Boja četiri ajeta Allah dželešanuhu Muhammedu alejhiselamu mu ukazuje na neku blagodati što mu se date. Mu ukazuje na tija da uzvišeni Allah stoji iza njegova misija i da će go pomogne. Ali ovdje ima još jedna vrlo važna poruka. A tija je da Allah skrijeće pažnja poslaniku na blagodati što mu dav. I tija je važno za svakog od nas, jer nauka zbori, a iskustvo potvrđuje da naše unutrašnje zadovoljstvo, naša sreća, ne zavisi toliko od tija što ni se dešava u život, koliko zavisi od tija kako mi je tija što ni se dešava go recipirame, kako tija što ni se dešava go svaćame. I ovdje Allah dželešanuhu poslaniku mu skreće pažnje na neku je blagodati što mu se podarene.
da treba na tija da se fokusira. I ako se fokusira na tija lepo i pozitivno što mu se dešava u život, puno lakše će prebrodi životne poteškoće. I u toj smislu sa vas sakam da podelim dva hadisa poslanika alejhi selam što zborit za ovaj tema. Se prenosi da Boži poslanik alejhi selam rekov: čudno je stanje vjernika, a to nema niko osim vjernik. Kada ga zadesi kakvo dobro, kada mu bude podarena kakva blagodat, on se zahvali Allahu pa mu bude dobro. A kada ga zadesi kakva nedaća, on se strpi pa mu opet bude dobro. Svi mi je u život imame i dobre i loše trenuci, tija Allahova zakonitost i Allah uzvišeni ne iskušava na ovaj dunjaka što veli na nekoliko mjesta u Kur'an kako bi se otkrilo koji postupa od nas bolje. Kako bi se otkrilo kakve smo mi u stvari. I od tija kako će se nosime su tija poteškoće zavisi u stvari na koji način će ga prevaziđame i kako će se osjećame, kako će ga prihvatime tija teškoće kroz koje proiđame. Kada je u pitanju vjernik, veli poslanik, alejhi selam, on znaje da blagodat je Allah što mu ga dao, krajnja linija pripada je Allahu Dželešanu, pa uvijek će se zahvali kad će dobije taja blagodat i krajnja linija tija blagodati ne ga pripišuje sebi, jer sve blagodati se od uzvišenog Allaha i Allah mu omogući da ga ima sve tija blagodati. Međutim, kad će go zadesi nešto lošo, nešto na što on ni na koji način ne može da utiče, nešto što go nadilazi, što je mimo njegove kontrole, on će se strpiti, tako je da u svakom slučaju mu je dobro. I ka Allah će mu daje određena blagodat i koga Allah uzvišeni će go iskuša sa nešto, jer je tija životna zakonitost da Allah Želešanuhu ne iskušava i so dobro i so lošo kako bi se otkrilo ko je kakov. Drugi hadis koji se tiče ovaj tema i koji je zaista poučen kada je u pitanju tija kako mi je pristupame životu, kako svaćame tija vo život što se događa, jeste hadis vo koji se veli da poslanik ali i selam rekov: gledajte u one koji su u lošoj situaciji od vas, a nemojte gledati u one koji su u boljoj situaciji od vas. To je najbolji način da ne omalovažavate Allahove blagodati prema vama. Uvek na ovaj dunja ima je ljudi što se ivo bolja situacija od nas, ivo gora situacija od nas. Ako sakame da bideme nezadovoljne, uvek možeme da bideme nezadovoljne. Možeme da najeme razlog zbog koji će bideme nezadovoljne. Ako sakame da bideme zadovoljne, uvek će najeme razlog da bideme zadovoljni. I voja hadis poslanika alejhi selam ne veli: pogledajte, dakle, vo tija ljudi što ima je manje od vas, vo tija ljudi što se vo lošije situacija od vas, i će bidete zahvalni Allahu. Zato što ima je ljudi što ima je manje od vas i što se vo pološa situacija od vas. Ako gledate vo ljudi što ima je više od vas, što se vo bolja situacija od vas, nikoga nema da bidete zadovoljni. Ako imate jedno brdo zlato, će tražite drugo brdo zlato i nema da bidete zadovoljni zato što postoji neko što ima više od vas. Pa čak i da nema neko što je vo bolja situacija od vas, vi će stvorite sebe slika, predstava vo glava i niko, da neko ima više od vas, da neko je bolje od vas živi i nikoga vo život nema da bidete zadovoljni. Tako je da tija koliko će bideme zadovoljne, koliko će bideme srećne i ispunjene, ne zavisi samo od tija što nije dato, nego zavisi puno više od tija kako mi je tija što nije dato, bilo da je reč o blagodatima ili da je reč o nekim iskušenjima i nedaćama, kako mi je sve tija go svaćame i doživljavame. Druga vrlo važna poruka od ove sura se ističe u 5. i 6. ajet od ove sura El-Inširah, je što Allah Dželešanuhu veli: da zaista s mukom je i last,
zaista s mukom je i last. Ova je jako bitna poruka za svakog čovjeka. I Allah ova poruka ga ističe na dva ajeta. Sušugo saka da se kaže da je riječ o za bitna poruka, da je u pitanju bitna poruka. I Allah ga ističe, ga podcrtava taja poruka tako što ga spominje vo dva ajeta. Također ovdje Allah spominje inne. Tija je partikula u arapski jezik što se koristi za pojačavanje, za osnaživanje značenja. I također vrlo bitno vo život, kada se susrećeme su nešto lošo, su nešto što ni pričinjava baš zadovoljstvo, su neko iskušenje, puno efektnije i puno bolje će go prevaziđeme tije iskušenje ako zname koja je filozofija iskušenja, zašto Allah u život ne iskušava. Ovdje Muhammedu alejhiselamu, Allah mu poručuje da se muke, da se nedaće, da se iskušenja nerazdvojne od uspjeha, od olakšanja. I zaista mi evo život ne možeme ništo da ostvarime, nikakav uspjeh, nikakve dobre rezultati, ako tija rezultati ne se popraćene su određene poteškoće. Ako ne se popraćene su određene nedaće, itd. itd. Ne možeme da završime fakultet ako ne zagrijeme stolica. Ne možeme da dobijeme rabota, da najdeme rabota ako ne se potrudime. Ne možeme nekoje stvari da cenime ako tija stvari nekoga ne ge izgubime. Pa čak evo, s obzirom da nastupa Mubarek, mjesec Ramazan, Ramazan pored ostalog ne uči i tija da ne možeme da duhovno i moralno i u svakom drugom smislu napredujeme ako ne projeme kroz određene poteškoće. Allah Želešanuhu Ramazan nego propišav da bi se mi mučime, da bi sme se mučile, nego nego propišav kako bi sme sazrele, kako bi sme moralno, duhovno i u svakom drugom smislu napreduvali. Recimo, evo, da nije Ramazan, mi je u punom kapacitetu ne bi mogli možda da bideme svjesne kako je tijam što nema je da jadeti. Da nije Ramazan, možda ne bi smeznali da cenime nekoje blagodati što mi se podarene. Možda ne bi smeznali da svoje strasti, svoje prohtjevi ge stajme pod kontrola. I naravno, Ramazan ima brojne druge poruke, ali pored ostalog Ramazan je tu i da ne nauči da bez poteškoća, bez iskušenje, bez trud, bez napor ne možeme da napredujeme, ne možeme da se razvijame, ne možeme da sazrevame u svakom smislu, ni u moralnom, ni u duhovnom, ni u nekom drugom smislu. I treća jako bitna poruka od toga sura se navodi vo sedmi i osmi ajet, ili možeme da ga izvedeme od sedmi i osmi ajet od toga sura, a vo oja dva ajeta se veli: a kad završiš molitvi se predaj i samo se gospodaru svome obraćaj. Ovdje Allah Želešanuhu Muhammedu alejhiselamu poručuje, i naravno vo sve ove ajeti i nam posredstvom Muhammeda alejhiselama ni poručuje, da kad će iscrpiš svoje mogućnosti, kad će daješ sve od sebe, ovdje se veli fe iza farakte, kada završiš, onda Allahu se obrati, Allahu uputi dova i svoja sudbina ga prepušti uzvišenom Allahu. I tija je u psihičkom smislu jako bitno za svakog čovjeka. Ima je ljudi koji nisu vernici, koji ne veruje dva Allaha, i onda zapadaje vo očaj, zapadaje vo depresija, isfrustrirane se zato što puno toga što bi sakale vo život ge nadilazi. Izvan je njihove kontrole. I onda naravno tija uzrokuje da se loše
loše osjećaj. Kod vernika nije takva situacija. Vernik zna da puno toga ne zavisi od njega. I kad će daje svoj maksimum, ovo ja podcrtavam, kad će daje svoj maksimum, dakle ne treba Allahu da se prepušti sudbina i da mu se upućuje dova pre nego što će čovjek iscrpi svoje mogućnosti, pre nego što će daje sve od sebe. Međutim, kad će daje sve od sebe, jope puno toga vo život ne zavisi od njega. Naprosto, nema kontrola nad mnogo što šta što se dešava u njegov život. I u toj slučaj treba da se obrati Allahu i da stvari prepušti njemu. I puno je lakše da psihički podneseš tija na što ne možeš da utičeš ako stvari prepuštiš Allahu, znaš da postoji viša sila koja odlučuje za tvoj život i znaš da taja viša sila znaje najbolje što je za tebe. Puno lakše će podneseš poteškoće i nedaće koji te snalazi tvoj život, nego da naprosto nimaš na nekogo da se osloviš. A mi je ka vernici, zname da Allah prema čovjeka je milostiviji nego što je majka milostiva prema svoje dete. I zatija, kad ću radime tija što je do nas, uputime Allahu dova i treba da se oslonime na Allaha i da mu prepuštime svoja sudbina, a on najbolje znaje što je najbolje za nas. I evo, za kraj da ponovim, ovo tri, evo za mene lično, tri ključne poruke od ova je sura koja treba da ga se prisetime i da ga učime posebno kad je teško, a svakomu od nas ponekoga je teško u životu i Muhammedu alejselamu bilo teško. Prva poruka je usredsredi se, fokusiraj se na tija što je dobro u tvoj život. Oja Allah dželešanuhu veli Muhammedu alejselamu koji zaista ima težak život i razne iskušenja, bez obzira na tija Allah mu veli, aha, tija poteškoće se popraćene so razne blagodati koje uživaš, so razne koristi koje imaš od taja svoja misija, od tija poteškoće kroz koje prođeš. Tija je prva poruka, dakle, fokusiraj se na tija što je dobro, na blagodati koje ti se podarene. Druga poruka je, nema uspjeha, nema dobrih rezultata bez poteškoća. I vrlo često uspjeh i poteškoća upravo proizlazi, uspjeh i dobri rezultati proizlazi iz tija poteškoće i iskušenja kroz koje prođeme. I treća poruka je, nemoj da očajavaš kad je nešto mimo tvoje kontrole, uradi tija od tebe što se traži, daj sve od sebe, a nakon toga tamo kje prestanuje tvoje mogućnosti na što nemaš nikakav uticaj, oslani se na Allaha, a uzvišeni Allah će ti daje tija što je najbolje za tebe. Molim Allaha dželešanuhu da ove poruke ge usvojime, molim uzvišenog stvaritelja da ni podari dobro i na oja i na budući svijet i go molim da od mjesec Ramazan koji evo uskoro nastupa i ljazime bolje nego što smo bile pre Ramazan. Amin.